Usled kiše koja je pala u popodnevnim časovima, situacija na velikom požarištu u rejonu Bijele Gore kod Trebinja dosta je stabilnija. U pomoć vatrogascima koji gase veliki šumski požar stigli su helikopteri Helikopterskog servisa Republike Srpske i helikopteri MUP-a Srbije, a lokalitet požara obišao je ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin. Predsjednik Aleksandar Vučić je odmah po dobijanju zahteva iz Republike Srpske naredio Ministarstvu unutrašnjih poslova da obezbedi potrebne snage, ljudstvo i tehniku i da odmah, ne čekajući ništa, pomogne Trebinju i pomogne Republici Srpskoj. Danas je u pitanju požar, dva helikoptera su tu sa odgovarajućim posadama. Od jutro smo zajedno sa Helikopterskim servisom Republike Srpske imali preko 70 naleta. Ako izračunate da je jedno vedro, ajde neka je samo tonu vode, to je 70 tona vode samo jutros i tako će biti dokle god požar bude bio aktuelan, dokle god budemo bili potrebni, mi ćemo biti ovde.